Tigar AD dobio veoma značajnu podršku države. U zadnje dva navrata blizu 200 miliona dinara za obrtna sredstva, za isplatu zarade i ja sam siguran da će Tigar AD da stane na zdrave noge. Kao što ste čuli premijerku kada je bila u Pirotu, postoje zainteresovani investitori, oni proučavaju, da tako kažem, koliko je taj investitor ozbiljan. Postoji investitor koji je otkupio potraživanja Tigra AD od banaka i da li se to realizovati kroz UPPR vidjet ćemo, ali država stoji za Tigra AD, što je veoma, veoma bitno. Ili će nastaviti da radi ovako kako sada radi, ili će se naći neki investitor koji će u Pirot doneti investicije u smislu oživljavanja ne samo proizvodnje, nego i modernizacije opreme, što je veoma značajno. Pominjao se neke Nemace. Pa ne bih ja da licitiram o tome. Dakle, vidjet ćemo, meni je vrlo bitno da je država konačno čvrsto stala iza tih grada. Bolna tačka, ako to tako mogu da kažem, je taj UPPR. Počeo, pa je zaustavljen, pa je sad novi, pa sad tu ima još nekih stvari da se menjaju zakonskih i tako dalje. Mu se vidi kraj konačno. Pa ja mislim da da. Kad neko otkupljuje potraživanja i kada je neko uradio UPPR i kada je, ponavljam, država stala iza tih grada i mislim da se vidi kraj. Iskreno moram da kažem da smo malo bili skeptici kada je Miroljo došao. Međutim, kako stvari idu, evo sad se osposobljava još jedna hala, vi i ja smo bili promajci, znamo teko dva i tako dalje. Dakle, kakve povratne informacije imate? Ja kakve informacije imam o Miroljo, to je da im nedostaje radna snaga. Da. A to dovoljno dovoljno. I koliko vidim, i koliko nam je rekao Ljuba Sotirov da oni imaju već pripremljen program za dalje. Oni imaju pripremljen program, mi im stojimo na raspolaganju sve što je do nas, imamo dobru saradnju. Ima još malih preduzeća koji se bave tekstilom, kao što je Merkatux, kao što je konfekcija, ja znam ih ne nabranim. Sad ima mnogo, na primjer, u naseljima za koje ja nisam očekivao, kao što je Prčevac, kad sam posjećivao Dobrodolsku ulicu, video sam nekoliko malih proizvodnji koji rade po 10-15 radnika, zaštitnu opremu, drugu vrstu tekstila. Dakle, u Pirotu postoji tekstilna industrija i zapošljava pristojan broj radnika, s tim što je naravno najveći poslodavac bivši Prvi Maj, odnosno sadašnji Mirolja, i dovoljno govori činjenica to što po njihovim informacijama nedostaje im radna snaga.